Zvao me jedan čovjek koji je radio u hidroelektrani. Trebalo bi da se danas, sutra sretnemo. On ima neke svoje saznanja, svoje utiske. Mislim da je pisao i na našem portalu. Mene čudi što se do sada niko nije oglasio. Možda smatraju ako se oglase da će samim tim priznati neku uslovnu odgovornost o kojoj ja ne želim da razmišljam uopšte kao građanin. Ovo govorim kao Piroćanac koji sticajem okolnosti ima mogućnost da svoj stav saopšti. Eto, to je to što oni kažu. Tuda kad dolazi ona velika voda, ona treba da uđe ovdje, da napuni, koliko se ja razumijem u to. Da napuni ovaj kompenzacioni bazen i da se odakle polako spušta više. Trebalo da na nekoliko sati pre nego krenu turbine da se objavi i da se stavi tu tablu da se ne prilazi reci dok radi hidrocentrala. Je li to teško? Je li teško da se ovo produži još 4-5 metara? Nije teško.